Uzmem fil. Uspelo je. Dakle, sastavit ću tortu. Između svake kore ću staviti fil. A sad ću premazati tortu roza filom. Torta mora biti savršena. Izgleda jako lepo i ukusno. Pogledajte. Izgleda jako dobro. A sad ću dodati detalje. Napravila sam ih od marcipana. Ali nešto nedostaje. Da, naduvala sam balon. Tako je. Sad ga treba preliti karamelom. Divno. Sada treba malo sačekati. Treba mi malo šnalica da bih probušila balon. Uspelo je. A balon treba skloniti. Ostaje samo slatki krug. Ubacit ću ga u tortu. Divno. Ostalo je samo napraviti žvake. Napunit ću kalup šarenom čokoladom. Kad se čokolada stvrdne, spojit ću dve polovine među sobom. Da, odlično mi ide. To baš liči na žvake. Ostalo je napuniti karamel kuglu. Treba pozvati moju dobru drugaricu. Candy, dođi ovamo i nemoj zaboraviti na iznenađenje. Bajko, nema nikog, čisto. Donela sam ti iznenađenje. Odlično, sad ga treba otvoriti. Koristit ću nož. Dakle, šta je unutra? Da, a unutra je bomba. Pući će u pravom trenutku. Onda ćemo pobeći. Stavit ću je unutra. Šta? Je li pukla? Jao, Roxy, to si ti sa svom